Koliko ste mi nedostajali, bre, sve vas volim. Jel ti treba radnik, ljudi, trebaju mi radnici u restoranu, a, mislim da je e-mail kod bake.restorani, e ne, nešto tako, pogledajte na ima, trebaju mi radnici u frontu koji će da rade ono prilogi i taj gas sa iskustvom, znači ne, ne, ne možete zamisliti koliko posla imam, Uh, koliko posla imaju lokali i ljudi ne mogu jednostavno da postignu sve koliko je, koliki je, je haos i koliko ljudi dolazi, znači to niste videli nikad, kuna nam se. Trenutno smo najjači u, kako se zove, u bulevaru smo najjači u, u celoj regiji toj, znači pun nam je lokal 24.7, a Tošin Bunar ima toliko na Glova da ljudi misle da Glovo štrajkuje ispred mog lokala, znači sprdnja majke mi...